Može momak, 3, 4, kreći. Odmah se zadeći. Branimo. Jao. Branimo ovo 1-1. Opa, volej. Evo opet, 10. sekunda volej. Gol. Ja, moguće. 12. sekunda prelazi na Pedro. Opa, vidi ovo. Oje, samo nogom da je probao. A što je najcije, vidiš? Sramota, sramota. A to je sramota. Ovo je sramota. Ovo je Joj! Za malo ispod 30 sekunda. 30. sekunda. Ništa, ozbiljna noga. Ozbiljna noga mladog Maradone. Ajde da vidimo. Dve lopte. Daleko. Šut ima. 48. sekunda. Bravo, Bane! Brzo! Ništa, bravo, Bane! Sida, ja što sam malo pre pokušao, sam otišao u aut. Minut je prošao, Maradonice. A, gotovo, ko promaši, gotovo. Već ulazi voda u uši. Bravo, bravo, bravo.